Vidimo, kaže, da li ste nekada tokom karijere imali nepristojne ponude? Ne. Ne. Nikad meni niko ništa nije Preko nudio. interneta samo, niko uživo mi Niko nikad nije ništa. radio. Hoće da pošalju neku sliku potencijalno, onako, ali to sam onda zabranila u jednom momentu, više ne dolaze mi poruke koje... Su eksplicitnog sadržaja. Ne, nego Kakve ne slike? dolaze, samo od mojih prijatelja mi dolazi. Eksplicitnog sadržaja? A niko ništa konkretno nije nudio. Šta su ti nudili? Pa nude oni... Volišave slike? Pa da se pokažu. Da. Kao možda kliknem. Možda kliknem. Možda kliknem na prvu. Tebi nisu. Pa nisu, što se tiče Ali tih slika. konkretno ništa. Jednom sam Ništa nešto konkretno. prokomentarisala kao ja, meni super, samo mi svi pišu sve lepe stvari, ja šaljem srca. I onda moja Hulija, pošto ona imam šifru od mog Instagrama, kaže mama, a ja to brišem da se ti ne bi a da te traumirala. pitam, jel ti- U stvari, Jel ti to i kad stigne ponudio to, ona neko? sve to lepo prođe. Jel ti cenzuru. ponudio neko u životu? Ljubavi, ti Ne, pevaj, to- ja ću to sve da finansiram. Ti ćeš da mi živiš kao kraljica kod kuće. Ima 3 masera da Moj dovedem muž da je ti to meni da ti ponudio i sređiva to je ovo, bilo ono. to. Znači, Da. to nije stvarno niko ponudio. Ja to smatram ponudom. To je nepristojno mnogo. Kriza je i onda je to u krizi mnogo nepristojno. Ja to smatram Onda nepristojnim. jeste. Onda jeste.